I kao što smo već najavili, gost u našem studiju večeras je predsjednica udruženja ekologa BG iz Srpske i Nove Itali, gospođa Jelena Si. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. I kao što već bilo prilike u našim emisijama, mi smo naše gledalce redovno izveštavali o aktivnostima i aktuelnostima u vašem udruženju. Ovog puta jedan odličan povod, realizacija jedne od ekskurzija. Pa evo prilike da naše gledalce malo bolje i detaljnije uputite. O čemu se radi? Jeste, upravo ste. U pitanju je nagradna ekskurzija dece koja su učestvovala u programu prikupljanja i reciklaže limenki koju je organizovala firma Reiken iz Beograda. Naše škole u Srpskom Itebeju i u Torku su bile učesnice ove programa i deca su se jako potrudila i jako dobro uradila, znači ovo prikupljanje limenki. I mi smo se nosili mišlju da ih trebamo nagraditi nečim za uloženi trud. U Svetskoj banci je bio nedavno otvoren konkurs Udruženje ekologa Begi Srpski Novi Tebej i Eko Torak, zajedno su konkurisali, to su mali grantovi u pitanju i prošli smo na $3,550 koje nam je odobreno za realizaciju ove nagradne ekskurzije ove dece. Tako da 11. juna mi smo realizovali ovu ekskurziju, 110 dece iz jedne i druge škole je bilo na ovoj nagradnoj ekskurziji zajedno sa 10 prosvetnih radnika, koordinatorima. Ekskurzija je bila Vršačke planine, delta Dunava, znači tamo gde se ulivaju reka Karaš, Dunav, Dunav, Tisa, Dunav i Nera, gde je Dunav najširi i poseta Beloj crkvi i Belocrkvanskim jezerima. U realizaciji ove ekskurzije pomogao nam je gospodin Jovica Brdvarević, magistar šumarstva, inače biolog po struci, koji se potrudio da nam pokaže sve te stvari koje su deca trebala tamo videti. To je jedan zaštićen prostor. U prvom navratu obišli smo Vršačke planine, gde su deca mogla da vide različitost banatskog dela, znači iz srednjeg Banata došli su u južni Banat, videli vinograde, planine i gde su se lepo zabavila i opustila. Posle toga smo otišli u Belu crkvu gde je bio organizovan ručak za sve učesnike ekskurzije. Potom smo otišli na ušće Dunava, tamo gde je Dunav znači najširi, videli su da su oni još uvijek u Vojvodini, a samim tim su videli i granicu Srbije, Rumunije i Vojvodine i videli su deltu Dunava, mesto gde se ulivaju reka Karaš, Nera i Dunav, Tisa, Dunav. I kao što naši gledalci na ovim lepim fotografijama mogu da primete da je atmosfera zaista bila opuštajuća i vrlo zanimljiva za decu. Upravo ste, upravo tako, ne samo što je bila opuštajuća i zanimljiva, jedna vrlo, vrlo opuštena ekskurzija, deca su se vrlo zabavila i družila jedna između sebe, ali moram da kažem da je to bila jedna vrlo edukativna ekskurzija, deca su videla jedan zaštićen prostor, videli su i planine, znači i reku, i stepsko područje, videli smo veliki broj retkih vrsta ptica i mislim da su vrlo, vrlo zadovoljne jer su na kraju pitala kada ćemo ponovo ići, ali moram da kažem da ovo nije kraj. Deca su bila, kao što sam rekla, vrlo vredna i prikupila su veliki, veliki broj limenki, shvatila su zašto je bitno prikupiti i koji je smisao reciklaže i firma Reiken je naše dve škole nagradila jednim nagradnim putovanjem na Taru, to je kamp, jedan rangerski tamo, dvoje dece najuspešnije iz jedne i druge škole, znači osnovne škole Miloš Crnjanski i škole Đorđe Kožugog iz Torka, će 29. otići na jedno sedmodnevno na jedan sedmodnevni odmor, u stvari jedan aktivan odmor gde će imati radionice i gde će se upoznati sa jednim zaštićenim prostorom isto tako, također sa njima će ići i njihove učiteljice. Da li u smislu najuspešniji po uspehu u školi ili po broju prikupljenih? U smislu najuspešnijih i po broju prikupljenih limenki i po uspehu u školi, a evo sad koristim priliku da kažem da je 120 škola u okviru Srbije, učesnici su znači ovog programa, osnovna škola Miloš Crnjanski na 6. mestu po broju prikupljenih limenki, a osnovna škola Đorđe Kožugog na 8. mestu, zaista jedan trud ovako koji je jako lepo nagrađen. Ovaj naš razgovor zaista ide u prilog činjenice da se u vašem udruženju zaista aktivno radi. Šta je to u nekom narednom periodu u planu?
Pa, trenutno je u izradi, recimo, projektno-tehnička dokumentacija revitalizacije parkova u Srpskom i Novom Itebeju. To je nešto onako od krupnijih stvari, a redovne stvari to su neko čišćenje i tako još, eto što ćemo uraditi. A o svim ostalim stvarima ćemo vas obaveštavati, tako da ćete biti u toku. Dakle, sve ide po planu i programu vašeg udruženja. Hvala vam što ste izdvojili vreme za gostovanje naše. Hvala vama što ste me pozvali. Naša ekipa će dalje biti tu da proprati sve aktuelnosti. Hvala.